Drugi dan sajma ocenjujem bolje nego prvi dan u svakom slučaju i želim da dođu i ovi koji nisu došli do sada, da posete sajam, naravno, da dođu ljudi u većem broju. Što je ono što vaša izdavačka kuća, Prometej Novi Sad, može da ponudi da zainteresuje ljude? To je već duži niz godina, prepoznatljivi smo po popularnoj lingvistici naših uvaženih autora, Kleina, Milana Šipke i tako dalje. I već 4 godine, odnosno 5. godina, već se ulazi u ediciju Srbija veliki rat 1914-1918 u sa izdavaštvo sa RTS-om. Izašlo je 50 knjiga u 5 kola, preko toga još 10 knjiga na istu temu. Po tome ono po čemu je Prometej prepoznatljiv u poslednjih nekoliko godina. Ono što ljude pored dobrih knjiga zanima jeste i cena. Da li su sada ovako sajamske cene nešto niže? Sajamske cene su značajno niže u odnosu na van sajamsku cenu. To ljudi koji prate knjigu i kupuju mogu da uporede i jasno vide. Pa i to značajno utiče na kućni budžet, jer ljudi se opredeljuju da kupuju od sajma do sajma, između skoro da i ne uzimaju. Šta je ono što biste ljudima poručili i šta je to što može posebno da ih zainteresuje? Mi imamo ovde na štandu, su zastupljeni svi žanrovi. Znači, počev od dečijih knjiga pa do fantastike. I trileri, i ljubavni romani, i knjige koje teško mogu da se nađu, i psihologija, a to što je karakteristično je što imamo knjige publik praktikuma, koje, ja mislim da, ne da mislim, nego nema niko drugi na sajmu. Znači, vrlo popularna izdanja, Gospodar prstenova, novo izdanje, psihologija nova, dečije knjige, veliki, veliki izbor, i sve su cene izuzetno povoljne sa velikim popustom.